Lijepo mi dobrodošli. Moje ime je Alessandro i ja sam gazda ove modne agencije i gazda sam firme za eksport-import sve ljepotice sa Balkana. Pri nas ne prodajemo mačke u žaklju. Stranka uvijek mora da proba robu, da vidi da je 100% naravna, da nije sfrizirana, jer danas operacije prave čuda. Nikoli ne veš ili je muško ili je žensko. Ovo je žensko, majke mi. Stranka uvijek mora da dobije više nego što je pljatila. Vidite, ona tehta 48 kila. Kako da ga Alessandro ugura. A sada tehta 52 kilje. Ljudi volje da probaju nove stvari. Volje egzotiku. Vidite ona je iz Hong Kong. Mada je polja. Mama je Hong Konga, čača je bio neki gastarbajter iz Bosne koji su radili nju buticu. Da te vozim na večeru da jedemo mačke i zmije. Čing čung čang. Ja volim svoj puklic. Samo mi je žena ljubomorna ko pas. Ne vem zakaj. A možda i nije dobro previše da ljubi svoj puklic.